Za koga sve ove darove pripremamo? Za djecu koja nemaju. Toni, sigurno će se razveseliti. Biće jako sretni. Da. Ajmo, pakiraj. Toni, kako ćemo sve ove darove zapakirati? Zato će nam pomoći naši prijatelji iz RTL Pomaže djeci. Oni će pripremiti sve darove djeci koje su potrebna. Odlično, super! Zato nas zovite 060 9007.